Frajer su želi da budu zajebani, ono, 4-5 pištolj, pager, plovuša, ne znam, a sve pičke su želi da ima sponzora i jebali su se za pare, zato što nisi imao ništa drugo. Ono, kao sediš kući, jedeš lebo radnički parizer, a napolju kao glumiš opasnu mačku. Znaš, sve pare ide u šminku, neko to mora da plati. Znaš, to je čista demonstracija moći. Ili neka kao borba protiv tog siromaštva, zapravo. Znaš, i onda čak i oni koji imaju, pošto su u takvom okruženju, počinu da razmišljaju, ufa, kako ona, ufa, a kako još. Ona, da imam još. Znaš, to je onda glad, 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 bez kraja i konca. I onda vodi samo upakao. Mislim. Trendovi su se menjali i kroz istoriju i uopšte izgleda žena. Nekada su se cenile za ogljenije devojke, one visoke su nazivane motikama i tako dalje. Da, renesansne devojke su bile debele. Kad pogledaš sve ove žene sa renesansnih slika, ove, sve su bile jedre, buckaste. Sve samo da bude široko, da ima mesa. Ne razumeš, onda je došla Twiggy, i ona je unela to kao modu. Koja je eskalirala i dovoljno, evo sad se setio neko. Ovdje u Španiji, Engleskoj, više ne znam gde. Kad je ova devojka Brazilka umrla od anoreksije, ovi konče se setili da propišu kilažu manekinkama, znači ne sme ispod toliko i toliko. I što je najgore od svega, njena rođena sestra godinu dana posle toga obolela od anoreksije. Kao ljudi depresivni zbog 3 kila, ljudi. Ali ako pričamo o nekoj estetici, ko je tvoj tip ovako žene? Ili imaš tip? Ja nemam tip žene. Ja nikad nisam imao tip žene. Pa postoje neke idealne mere, tipa ono... 90, da. Ne znam, mater. Ja nemam ništa protiv, ni 89, 61. Pa ćemo jedno trkanje. Ajmo. Ajde. Pa ko brži? Da vidimo ko je brži, žene ili muškarci. Još jedna razlika između muškaraca i žena. Ženama uvijek potrebno mnogo više vremena da se spreme, kao što vidite. Gde si, Sergej? Tvoji saradnici su upalili ovaj motorčić. Dobro, super. Je li guma dobra? Znam da je bila nešto iz... Pa on je rekao da je napumpao na 3,8, što znači da ćemo eksplodirati vrlo brzo. E, ali imam jednu molbu. Kaži. Ja bi mogu ja da vozim? To je fazon u emisiji, ja tebe vozim. Prvo smo se dogovarali, razumeš, da ti dođeš Vespom. Dobro. I da ti mene voziš svoje Vespe, pošto ti nisi došao Vespom i pošto je ovo moje Vespa, ja ću da vozim. Opa, ohoho. Joj, joj, Miki, Miki moj, sve bi ušao dala kad bi bio moj. Hej! Joj, joj, Miki, Miki moj, ma prevariću, zagrliću, al ćeš biti moj. Prevariću dušo, prevariću sve. Samo da ti ljubim u sve medene. Prevariću... Ajde, ajde. Ko makar mi više, ako sporo vozujete. Ajde bre, seljaku, mamo ti bre, s***u! Pa da stavi sve ove, da. Ono bre, s***u te bre, usta bre, šuga da bre, zgazi ta grad bre, s***a ti materina bre, baš bre, u materinu bre. Dragi gledalci, na temu saobraćaja u Srbiji razgovaramo sa Sergejem Trifunovićem, glumcem iz Kraljeva. Šta je bre, s***u te, usta te bre, s***u, da svi imamo izmisiju bre, s***a ti bre, materina, mamo ti s***em da ti s***em, pa ja ću ti tijelu, pa ko ti dade to u ruke i s***em te u ruke. Da si na s***a ti bre. Ugasi svetlo, s***am te, usta! Po selu se priča, majstor si za žene, zašto onda Mića ne svratiš do mene? I šta radiš ovih dan? Ništa. Ovaj, i to ti je, vidiš to, idu k***u, materno, pa ne do... Yeah.
ovo moje kafe. O, jeste vi dobili to? Dobar ti je stan, lep je, baš zanimljivo izgleda. Da, da, hvala ti. To je... muško, ali i stilizovano. Da, zato što je stilizovala ženska ruka. Ovaj, moja prijateljica je Jasmina Holbus, koja je, ona je psiholog, mislim, kao i svaki dobar ovaj, dizajner interijera. Ona polazi od tvoje ličnosti, pa smo sad sve bacili na papir, šta kako. Mislim, sve je u konsultaciji sa mnom napravljeno. Ono, koje boje, što voliš, šta, gde, kako, gde ti šta treba, gde hoćeš da ti budu diskovi, gde hoćeš da ti kako hoćeš da ti bude. Mislim, naravno sam za sve konsultovan, a neke ideje sam prihvatio na jedan, pošto su ono bila ono, dobro. Schumacher je otišao. Ođu gledam da me vidim. Norgilu mi je donula Keva. Šta će sine majka ti donese iz Turske, hoćeš neku kožnu jaknu, ja sam rekao donese mi Nargilu. Ovo nije knjiga, ovo je neki francuski ili već kakav konjak. Za pečenje to mi je dao Predrag Danilović za neki rođendan. Još ga nisam otvorio. Čekam ovo da mi se rodi ćerka. To je onaj BBC Anthology o Beatlesima. Kemo Dobri Siveri, 78. godine. Na lampaš, naravno. Nudi me čovjek 1000 i po maraka za njega onda kad sam bila marke pre 300 godina.